Antonija, znači on isto se ja sam, ima 42 subscribe-a i idemo u video. I pasimo ljudi, ljudi je šalav, evo danas idemo na častila, polažemo vozački kovu, hvala moj. I pozdra Antonija Johnson, pobijaj, kupi, dozvole. E, znate ljudi da sam ja, ovaj, kako već, ja brijem bisa na kompa, nisim u dozvole. Evo već ćemo sve ovo kupat, ćemo ići za auto. Ne pišeš ono, vi ste tam i tam, nego odmah sad idemo dozvola za vožnju. Idemo majstore da ožanjemo, znači da imamo, za mnog se nam učitao pošto mi slab net. Gdje je sad auto? A, tu je. Ajde da bol da gdje si, evo, tu si. Ovo da ti ko iznim, vidi ova pička uzeti taj. Mi ćemo onda ovo. Udari silovičko. Udariš silom što ja rane bolje bježem. Samo da uspješno položim. Nemoj me molim tu drži, nemoj me molim tu drži. Levog! Uzmiješ drugu i ruku, vidi jebem ti ujnu, jebem ti ujnu. Daj brat ti da to položi. Alo, marš, da... Čekaj, još je, treba... Evo te se ja... Vidi! Koji sam ja šokir, oh my god. Paj, žurio se. Čekaj, da piše se. Što mi ne pokažuješ odmah, čekaj, glava već izginu. Nešto položi vozom. Čuo sam pionirska ložiću 99. Vidite kako imam lagove od interneta. Ovom ću jeba na anu što me uzemirava. Čekaj, on ću odmah na rite na ovu govna. Malo mi pada FPS, ne znam što, ali na vezi sigurno će, neće biti lavo, koliko sigurno, nema pojma. Polažemo vozački ljudi. Moramo iz pora da me ne upati ovaj radar, jeba samo. Evo već čoče da mi kreša, koji kreše je. Evo, čemara. Bježi jebo. I čemar pada. Daj malo ga, evo je. Dostu ga, ni. Sad će mu sigurno nabiti glavno. A brate, što se sluče ovaj? A, evo nije se sključilo. Idemo. Ali evo, dala ovaj voz. Loše, loše ti se piše. Ja
Jako sam ovdje plus, ček, treba. Rekao sam ja, teško je vozački položi danas. Svaka budala ima vozački, krma. Evo vidite kako ja vozim, družo, pa nisam, imao sam vozački, ali evo, sad ponovo polažemo, ljudi. Čisto malo pada FPS, ali ne brinite se ljudi, nije ništa strašno. Znam da će biciklista preteći, jebe! Ovdje se malo tekstura slabo čitava. A još snimam, eto i ovaj kad će laga naći, bož. Inače mnogo servera laga, nemojte vidjeti da mi do kompjutera, nego do servera. Inače, pošto je ovo inače server najbolji na Balkanu, i gledu igrača, gotovo svaki dan fura. I ne čekam prosto da čovjek čita na skill areni, a neka mogu prezent rad drugih servera, to osobno možete napisa i vrat ću vam prezent. Ako imate naravno vremena, ako nemate, svratite. Jer kad sad će škola, još 10 dana, znači tako da neće biti tamo klipova. Gle majmuna, jebim ti ujinu iz Jemačke, da buda se prcala. Gle budalo. Da buda ti ujina nogama skakala. Po podu. Vano ćemo makat. Evo Bugzi se to otprtova, bok tebe. Šta hoćeš, evo pozdrav Bugzi, Ferguson, pozdrav Tio Fernandes, evo mi Dmeri tamo, znam da će me izgledati, zapravo da neću stajati. I evo idemo dalje ljudi, evo malo opet pada FPS, sad treba da idemo. Ma, nešto se noći napiš, evo piće te ganje. Alo, gledaj da alo. Haha, ovaj će se klip odužit ko... E, ne znam ko ko. Evo, čekam. Ovaj fit je malo pogled. Gdje mi ga već čekaknem i krivom, pa nemoj brati srce kada završi da ti ga uvidi. Znači, evo, mi je teško. Ali evo, ko što mi kažu, zlupate ga. To oni nas lociraju. Da odemo u Pripičkoviće, oni bi nas našli. Znači ćemo ovdje popravi blizu tamo. Jer ne želim da prije. Evo. To brate, položen vozački. Pa, hvala i ako ste se vidio klip, postavite like, share i sub i vidimo se sljedećeg klipa. Ćao!